Stane Milovanoviću, malo kasnimo, ali ću vam poželjeti sve najbolje. Krenula je ova godina, prošao je Božić, sutra je sutra ili večeras pravoslavna. Tako je najlepše. Da, tako da ulazimo u još jednu godinu. Sve ostalo je potpuno isto, s tim što ste ovim momcima dali malu, kratku pauzu. Pa, hvala na lepim željama i za lepe želje nikad nije kasno, tako da i ja bih poželeo vama, porodici, redakciji i svim vašim i našim slušalcima, gledalcima, kako god je, sve najbolje i puno uspeha i zdravlja u narednoj godini. Mi smo radili, proveli praznike radno, praznovali po 2-3 dana, radili, tako da narednu subotu dočekujemo, nadam se spremni. Ova utakmica je jako bitna za nas, faktički je pretposlednja u prvom delu. Odredit će dalji plasman u velikoj meri, imamo još jedno kolo narednog vikenda, ali opet kažem, ova je ta koja će, posle ovog kola bi trebalo mnogo toga da bude jasnije po pitanju pozicija, plasmana i tako dalje. Oni su u ostalom i dužnici. Tako je, to je ekipa koja nam je prošle godine pravila probleme, tako da i sa velikim motivom, ali sa ozbiljnim ambicijama dočekujemo utakmicu. Imamo tu Mirčića i malog Ogija koji su se priključili ekipi, tako da očekujem da jedan dobar rad pretočimo u dobru igru. Lepo izgleda trening što se broje igrača tiče, čak imamo te i za drugi koš. Tako, ima i mlađi, ima nas još tu mali Aleksa, nije mali Vuk je drugi nešto izvrnu nogicu, ali ima nas, hvala Bogu, nikada više nije bilo, tako da nadam se za dobar početak i za neke nove pobjede u ovoj godini. Koliko sam razumeo, dobili ste još jednog igrača. Da, ma on je Vasiljević, 2002. godište, došao iz Beograda, tako da pojača konkurenciju, jedan perspektivan momak, ozbiljan radnik, tako da malo ličimo, tražili smo dugo, opet kažem, u skladu sa našim mogućnostima, ali to su dva momka u koje imamo poverenje i očekujemo da će u ovom drugom delu sezone biti faktori koji će nam omogućiti da dođemo do boljih rezultata. Radnik je poslednju utakmicu za čudo izgubio veoma ubedljivo. Pa Radnik je izgubio od Zemuna, da. Izgubio je od Zemuna utakmicu koja je bio u egalu 2,5 četvrtine i onda je odjednom stao, tako da rešava se to kod njih. Imaju oni tih ispada i izleta gore dole, tako da očekujem da mi odigramo dobro. Oni su nešto, doveli su još jednog igrača od prošle godine, Sajčića koji je igrao prošle sezone, tako da vidjet ćemo, poznajemo ih, pratimo, ozbiljno se pripremamo. Ovo je kompletna ekipa, svi su tu. Evo, dva mala, samo mala. Jedan pobjeđen je Bostovića, to je to. Imamo ambicije da priključimo još nešto mlađih igrača, možda će biti dodatna pauza između ono vreme kupa, tako da ćemo vidjeti još neke mlađe. Radimo ono što smo pričali i što želimo. Drago mi je što vidim Jadrana ovdje. Jadran je tu kada god je prilika, mi se nađujemo, to znate. Da siđe sa planine. Da siđe, sad je sneg pa će... Dobro, neka je sa srećom. Hvala vam. Prva u novoj godini. Tako je, idemo dalje.